Dobar dan, dragi gledaoci. Gledate Prave vesti Slobodne televizije. Moje ime je Dina Cepenjor, a ovo je pregled najvažnijih događaja. Požar u srednjovekovnoj katedrali Notre Dame u Parizu potpuno je ugašen jutros pred zoru. Saopšteno je iz Parijske vatrogasne službe. Istragu o uzrocima požara koji je buknuo na katedrali koja je bila usred rekonstrukcije odmah je pokrenulo Parijsko tužilaštvo. Nadležne službe saopštile su da su umetnička dela i relikvije sačuvani, ali da je pitanje da li su sačuvana umetnička dela velikog formata. Francuski predsednik Emmanuel Macron najavio je početak kampanje za prikupljanje sredstava, a pomoć je ponudila i Srbija. Predlog zakona o konverziji stambenih kredita indeksiranih u švajcarskim francima, kojim se zaduženima otpisuje skoro 40% duga, usvojen je danas na sednici vlade Srbije. Ovim predlogom je još predviđeno da se preostali deo duga konvertuje u evre i da kamatna stopa bude ograničena na 3,4%. Predlog zakona će se do kraja sedmice naći pred narodnim poslanicima. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sa ruskim predsednikom Vladimirom Putinom na Forumu za međunarodnu saradnju, koji se održava od 25. do 27. aprila u Pekingu. Potvrđeno je danas na sastanku Vučića i ruskog ambasadora u Beogradu Aleksandra Čepurina. Vučić i Putin trebalo bi da razgovaraju o bilateralnoj saradnji u svim oblastima i situaciji u regionu, saopšteno je iz kabineta predsednika Srbije. Vlasnicima besplatnih akcija aerodroma Nikola Tesla sutra će biti isplaćene dividende u iznosu od 1300 dinara. Reč je o akcijama koje su još 2007. godine podeljene građanima nakon donošenja zakona o besplatnim akcijama, u čijem je kreiranju učestvovao tadašnji ministar ekonomije i regionalnog razvoja Mlađan Dinkić. Nastavlja se kriza u srpskom parlamentu. Na današnjem kolegijumu koji je sazvala Maja Gojković, a čija je centralna tema bila dogovor o predstojećem radu, osim predstavnika vlasti, prisustvovali su samo predstavnici Srpske radikalne stranke i Liberalno-demokratske partije. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje sutra. Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije.